I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na Jitter Networku. Tu smo danas sa Pusti Shift Deda Mraz. Deka Mraz se zove lik. Posjetite njegov kanal, bit ću u opisu. Znači najbolji. Svaki dan imate u garažu, znači samo subajte se na njegov i na moj kanal. I u garažu vam dolazi Ferrari najnoviji onaj. Ne znam da li ima najnoviji. Šta hoćete će vam dati Deka Mraz, jel tako? Da. Znači samo na vašu... Samo vi trebate da subscribe-ujte na dva kanala i to. Jitterujemo na njega na Jitter Networku. Da, zato što se zove lik. What the f... E, inače, znaš zašto na Second Live-u često non-stop dobije respawn? Zato što se server zove Second Live. Šta je ovo, bre? Ubit će me, alo. Ne, aj, ostani tu. Ostani tu. Inače, ljudi, u sljedećoj epizodi imamo reveal ove teksture, znači imate, eto tako. Tako da možete... Ne, nemoj da ideš, ne. Nemoj da ideš. Da, inače nisam tu upozorio, konzola je tu retardirana, tako da... Ezala te konzola. Ali ljudi, stvarno, ono... Gdje popravite konzolu ako gleda neki stav od servera, jabote. Lik nije koristio ništa. Samo si žurio. A imam jedan dan. Da, stvarno, nisam tu, da. Ljudi, imamo ban usred klipa. What the fuck? Sad ćete vi reći kao čekali ste da snima, pa on upalio autokliker i sad kažete ne, nije upalio on autokliker. Znači stvarno se slučajno desilo, what the f... Ma, gasi klip. Ne gasim, bre. Neću zbog jednog Fidexa da gasim klip. Morat ću da stavim Invincible. Sad sam Invincible, ne možete mi ništa. Nisam Invincible, sad sam do not disturb. Ne smaraj. Čoveče, koliko sam ti puta rekao. Zašto, bre? Koji me kurac targetujete? Okej, ja imam 10 eplova, tako da... Koji vrag si ti, Adi? Znači, pozdrav za Adija, dobar je lik. Kako letiš? O, snimljen. A nije fair, njega neće banuje mene. A on je haker. Pa, ja nisam. Molim. Ćao. Da uđete na... Alo, snimam, nemoj da se... Ok, ali sad samo uđi u general u moju grupu. Uđite u general... Kako se zoveš tvoja grupa, veš? Pa Pink UHC. Pa imam 2 Pink UHC-a sa tvojom... ikonicom. Jedan. Znači, ljudi, stopirao sam video da bi... bili ovdje. Znači, ljudi, jednostavno, to bi bilo to do klipa, nam sam se svidao, eto... Imate u opisu... ovaj, bre, kako se zove, jevate. Adi... Evo, eto pozadija. I za sve. Let's play Ark, Nidalinho, Adi, nije Turps, ja sam Turps, Simpler, Frođe i Matthew. Znači, svi imate poz, eto, poz za sve. Svi imate poz. Da, ljudi, to je bilo to od ovog klipa, nam sam se svidao. Ako vam se svidao, ostavite like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi i posjetite onog lika Deka Mraza, jer dobar je lik, posjetite ga.
Poz.